Povodom obeležavanja Dečije nedelje, deca iz vrtića Poletarac i Mali kapetan organizovala su sa svojim vaspitačima i roditeljima izložbu naziva Dečije umetničko stvaralaštvo. Predstavljene su fotografije koje su zabeležila deca vrtića Poletarac, naziva Dečiji pogled kroz objektiv i likovni radovi deca vrtića Mali kapetan na temu Umetničko delo moje porodice. Šta si ti večeras napravila za ovu izložbu? Šareni reaktor. Od čega si pravila i na temu moje porodice, jel? Da. Od čega si pravila? Nacitali smo prvo i od kolač papira. Pa crtao sam mene i moju sestru kako čekamo, kako ja čuvam moju sestru dok mama i tata idu u prodavnicu da kupe nešto. I šta si nasikala? Prirodu, igru. I šta tebe najviše onako interesuje? Šta ćeš ti da budeš kad porasteš? Umetnik. U predškolskoj ustanovi Moje detinjstvo kažu da je izložba rezultat odluke da deca što više borave u lokalnoj zajednici, posećuju ustanove i institucije kako bi se i na taj način pripremila za uloge koje ih u životu očekuju. Tako da će ovoga sve više biti, jer je negde zaključeno da smo dosta bili zatvoreni tako u sobi vrtića i da u stvari mnogo više deca u kontaktu sa drugim ljudima, sa drugim odraslima, sa svim onima koji mogu da im odgovore na pitanje, u stvari mogu da dobiju da saznaju mnogo toga. Tako da je ova izložba u stvari rezultat toga i to rada dve grupe, nevezano jedna od druge, dečijeg interesovanja, jedni su se izražavali kroz crtež, drugi kroz fotografiju. Izložba će biti otvorena u prostoru Kluba Doma kulture u Čačku do 5. oktobra.